Jel može banka da vrati kao? Ne znam, iskreno se nadam da može, nisam se nikad našao u takvoj situaciji u kojoj se on našao, jako mi je žao što se našao u takvoj situaciji, jer mislim da to definitivno ne zaslužuje. I tu sam ako mu treba bilo kakva pomoć. Jako mi je žao što se to desilo i mislim da to nije zaslužio nikako. I mogu misliti kako se osjeća katastrofalno, fuj. Saki!